Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati božićnu česnicu i nadam se da će vam ovaj moj predlog biti od koristi. Ako slavite Božić po julijanskom kalendaru, svakako da će vam se, ja verujem, dopasti i da ćete možda uzeti moj recept i moj predlog kao da bude i vaša božićna česnica. Svi znamo da se u božićnoj česnici stavlja zlatnik ili novčić, to vi odlučite sami šta ćete staviti, ali hajdemo da pripremimo božićnu česnicu. Ja tu imam kvasca, mleka. Prvo što ću uraditi je da stavim 200 ml mleka, da stavim jedan paketić kvasca, jednu kašičicu onako punu šećera, malo brašna, da to sve razbijem i da se čekam jedno 5 do 6 minuta, ajde da kažemo i 10, da se kvasac aktivira. U nadošao kvasac dodat ću jedno celo jaje i jedan belanac. Žumanac ću ostaviti za premazivanje. Nakon toga dodat ću jedno 100 ml ulja, nekoliko crpki, treba će nam otprilike od 800 do 900 g brašna, ja tu imam kilogram brašna, dve ravne kašičice soli, dodat ću malo vode, i onda ću dodati otprilike, kao što rekoh, 800 g brašna, ostavit ću 200 za podsoljivanje, i onda ćemo vodu dodavati po potrebi, jer svako brašno različito upija vodu, tako da ćemo po potrebi dodavati lagano brašno, prvo malo kašikom, a onda ću normalno rukom zamesiti testo. Zamešano testo još malo izradite na pobrašnjenoj površini. Testo je srednje čvrstine. Lepo izradite da nema grudvice u sebi. A onda pouljajte malo površinu. Pa ga izradite malo na puljenoj površinu i ostavite par minuta, 10 minuta da se testo malo odmori. Ostajalo testo, mogu da počnem da radim sa njim. Odvojit ću jedan veći komad testa, od njega napraviti jednu loptu. Uvulit ću deo stola i normalno i jufkicu, a onda ću ove komadiće odvajati sve na manje jufkice, koje ću prvo napraviti u lopticu ili jufkicu. A zatim napraviti ovako
na jedne uzdužne, ako poput ćevapa, trakice. I isto ih staviti na puljanom delu. Evo ovako, ja sam pripremila kalup za tortu. Dole sam stavila papir za pečenje. Premažite ga malo buterom ili margarinom. I ivicu ili obod isto premažite buterom. A ovako, to će biti spremljeno tu sa strane. Evo ovako, uzela sam jednu trakicu. Da vam bude lakše, prerežite je na pola. I onda ćemo praviti trakice, pa ćete vidjeti šta ću raditi sa njima. Evo ovako, napravila sam nekoliko trakica. U središnjem delu malo ćemo premestiti ovu veću jufku. I u samoj sredini ovog kalupa stavit ćete ovako ovaj središnji deo, a trakice normalno ćemo uvijati. I sad u jednoj od trakica, u jednoj od tih loptica koje ću ja napraviti od traka, ovako. Vidite? U jednoj od njih stavit ćemo novčić. A ove trakice ovako uvijene stavljat ću sa strane. Vrlo interesantno i lako, a pogača ili česnica bit će baš onako zanimljiva. Znači, trakice ne moraju da budu neke određene veličine, sami ćete to vidjeti. Ovako, jednostavno uvijete. Ajde ovako. Zavijete u krug. Ovaj deo stavite ispod. Vidite kako to je interesantno, a i brzo ide. Tako ćete okolo, pravite mali razmak između njih i okolo ćete tako praviti ove male kao cvetiće od trakica. Evo pogledajte kako izgledaju ovi mali smotuljci oko ove velike jufke, mali cvetići, a tu imam dve veće i duže trake, pa hajdemo i da njih upletemo. Prvo jednu stranu, normalno. Nakon što sam uplela jednu, hajdemo drugu. Onda lepo sakupimo traku ili krenite ovako. Dobacujete iza ovih cvetića do samog ruba ili kraja. I nju ću malo duže razvući. Ovako, preostalog testa spojila sam 3 trakice i isplešću jednu pletenicu.
Evo pogledajte kako izgleda božićna česnica, ali još nije gotova. Ovdje imamo ono jedno žumance. Dodat ću otprilike za jednu kašiku mleka. I otprilike za jednu kašiku ulja. Evo, dok česnica stasava, ja ću pripremiti ornament. Stavit ću jednu, dve pune kašike, što i ne mogu da uhvatim dobro, običnog brašna. I jedno, dve kašike gustina ili ni šeste, da se ljudi ne bune. I uzet ću malo soli. Stavit ću malo soli i sa običnom vodom zamesiti jedno testo. Beskvasno, normalno. Ovako, od zamešenog beskvasnog testa, od gustina i brašna malo soli, razvući ću jednu kolicu. Evo ovako, ovo sam sjedinila, premazat ću lagano prvo središnji deo, vidite kako ono narasta. Možete i sve premazati odjednom. Ali hajmo da stavimo krst. Sad, on neće biti beo. Ja ću njega ovako malo pokvasiti, a vidjet ćete iz kog razloga. Da bi po njemu stavila pšenicu. To je jedan simbol. Ostalo možete dekorisati kako volite i kako se vama sviđa. Tu imam ja još testa, možete praviti ruže, možete praviti kasnije šta god želite. Možete odmah da ubacite kad premažete, a možete i kasnije kad bude ispečeno pa da samo zalepite. Sad čekat ćemo da naraste, a onda ide u zagrejanu rernu na 180 stepeni i pečite lagano. Ako vam je rerna jaka, spustite i na 160, nemoj da vam kolač izgori. Možete ga pokriti, ja obično to radim navlaženim pek papirom, mokrim odnosno, i onda mi je tako, onaj koji ima šporet koji duva, ne može da odleti papir. Otprilike 45 minuta vam treba da se ispeče. Kao što vidite, dragi prijatelji, božićna česnica je gotova. Ja se nadam iskreno da će vam se dopasti i da ćete pripremiti ovako nešto. Nije teško, zaista, vrlo jednostavno se pravi i možete je pripremiti. To je bilo za danas sa mog kanala.
ja vam evo unapred čestitam Božić svima koji slave, pa vidimo se sa narednim videom i sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i srećan vam Božić.